lica koja su počinila teška krivična dela u skladu sa članom 290 i tako dalje, koliko sam ja razumeo, ali o tome će više Ivica reći, svakako će biti gonjena, pošto nemate pravo to da radite, da li u redovnom postupku, ovakvom, onakvom, to je već pitanje za nadležne organe. Još jedan put se obraćam ljudima koji imaju realni strah i koji stvarno misle da će nešto strašno se dogodi i želim da im kažem, neće se dogoditi ima baš ništa. Dve godine se ima baš ništa neće dogoditi, a za te dve godine mi moramo da razgovaramo i da vidimo šta je to što možemo da dobijemo, šta je to što neće da bude onako kako bismo voleli i tek posle toga da donosimo odluku. Ja se rukovodim samo interesima Srbije, samo me zanima šta je interes Srbije i ništa više i niko više na kugli zemaljskoj. I tako ću nastaviti da radim. Moja kancelarija, moja vrata otvorena su im uvek i u svakom trenutku. Uvek mogu da dođu da razgovaraju, mogu da mi prenesu šta je to što oni misle da je loše, šta je to što im preti. I onda možemo da razgovaramo o tome, ali da razgovaramo o činjenicama. Ne mogu teorijama zavere da razgovaram. Mogu da razgovaramo o referendumu, da zajednički sednemo. Hoćete li referendum na teritoriji grada Loznice ili ćete referendum na teritoriji cele Srbije? Sve može. Samo se plašim da kakvo god glasanje da postoji, da ćete uvek gledati kako da ga izbjegnete. Za nas je, da, što se tiče veličine, pošto sam prošli put nisam precizno sve rekao, dakle, Kolubara površinski kop je 60.000 hektara, ceo Jadar je 220 hektara, odnosno 140 hektara je samo rudnik. 60.000 hektara je Kolubara. Bor je 1015 hektara. Dakle, Bor vam je 5, u zavisnosti od toga koju veličinu uzimate, od 5 do 7 puta veći. Pri čemu je Bor površinski kop, a ovo ovde je podzemni rudnik. Samo da to imate u vidu. Naravno, ima i ovamo podzemnih. Važno je da kažem da 15. počinju razgovori koje će voditi vlada sa sindikatima i poslodavcima oko minimalne cene. Rada u Srbiji, ja znam da su već jedni i drugi prosledili dijametralne predloge ili, dakle, potpuno različite, ali ja mislim da je važno da koliko god je moguće izađemo u susret onima koji imaju minimalne zarade, to je sve manje broj ljudi u Srbiji, u julu ih je bilo 99.000, dakle, ali želeo bih da ti ljudi osete brigu države, ti ljudi najteže žive, ti ljudi moraju da imaju drugu i treću platu u kući da bi mogli da prežive, da pokažemo tu brigu i da bude više od onoga što nam stopa rasta ili inflacija dozvoljava uvećanje.